Jonas. Koju ćemo kapiju staviti tu? Njega prišuje. A? Prišuje opet, stale. Je živ strav? Je sam. Gdje si? Milane pozdrav, Mislane pozdrav, Lazare pozdrav, Mateo pozdrav, Petar pozdrav. Ja uređujem na farmu malo. Jesi čuo ja ti mene lijepi? Hvala mali. Kako se obrećaš? Tebi. Aj što nisam lijep, nego čuje sam, čuo sam. Tako. Viš matru meni još ti izbacim. Cijeli 6 FPS-a. Šta će ovdje kukuruz? Gdje? Ovdje na pograd. A to, to mora biti. Evo, nije. Mora. Opa, vidi. Gradi se, gradi. Sve, i život i ogradi, nikakvim nisam vidio. Pa. Ogledaj vinove loze što su jako divno. Ma nema, pa sve, ma radi se, punom parom se radi. Opa, no. Pa to je 3D, bok te mazo. Aj, joj. Nisam gola tekstura kude. Aj. Joj, vidi, pčela, bjež jebo te izbaš će me u pičku, mati. Pa, ako i treba. Vinjak. Što je neka žalostna vrba jedin ti život. Jedin ti drugo. Gdje je žalostna vrba? Šta pričaš ti? To je za dekoraciju. Jebem ti, ne može čovjek da spopne drvo kako treba. E, odaj, pa treba ne samo da doće brzo. Ajde. Ajde. Staj, ovdje ide vinograd. Ovo staj. E, tako vidi reflektora sad, majstore moj. Nek proba sad neko priču. E, majstore, aj ti u traktor i porto, aj šta sad čekaj, evo. Što je sad? Sto? Evo, šetam ja polako, a ne, ne ovaj rukopad, ne. Ajmo, šta sad? Čuvar u goba, jebos. Ali čega je teg? Šta teg? A koji ure, 47-ica? Ne trebanje mu teg. Jes. Je, je, zdravo je to, znam da je zdravo. Ali neka fala. Ali to ću pravati. Da, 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 da. Možda sam to malo usko napravio, ali dobro. Ali sam napravio. A.
Joj, pa tu se mota volan. Ajo. Da, dead zone imam. Ne mota se volan. Jo, neće valjda morati ja da izvozi. Ne rade po noći, zašto im radile po noći? Samo malo znam zašto šteka, sad ćemo to riješiti, nije problem. Ja zapravo... moram ja da izađi. Ne, ne moraš ti ništa. Ti ne moraš ništa. A dobro. Zbog dead zona. Hajde. Evo ga, sad neće čekat. Jebem tigriću. Koga jebe, prodat ću ja mali reflektor. Ovo veliki kup. Ti ću odpaći to ovog ovdje. Masej, ima na 200 konja. Ne! Ne znam sad stvar, ne bi znao reći. Moram pogledati koji je broj. Opa. Tako, fino. No, možda veće nema. Okej. Koji mi je mater, nek stoje. Fin je ovaj ICB, sad mi je žao što sam kupio Manitoua tamo. Diče, šalo. Reci se, šta je? Ko? A? Ma rekao pravo što sam letio. Jedva. Nisam znao za te igračke, za novice. Čuo jesam, ali nisam skupio to nikad. Ujebem ti mater, gle. Da, nema ovu poteznicu iza da zakvaće mi. Ma ni tu nije lošo nešto mi imamo tamo u Andreasa. Viš, ovo sad nije korpa njegova. Oh.
Jel te bude bot upaljen? Ha? Te bot upaljen? Ne. Dobro. Evo on svoje ove. Stvari ne znam stvarno. Što sve ćemo ja provjerim. A imaš koji drugi bot, ako ima koji drugi onog stavi. Ulaj kaže ga nešto taj mi je. Upaljen. Ja mislim da je bio zadnji put. Ako upaljen gas. Da ja popiješ copyright. Može. Pusti nešto ovako. Što nije copyright. Jer. Alo, event ima interakcija. Jesi pustio šta? Ma nisam, bio sam žarvete i god se pustio, ali već. Tim crkom ne, bezli. Jel? Pa. Ma niš. Evo ovo. Pa je sad palbot. Mute mi je, dobro. A ja pustio onaj, Marko je mix. Mute ne. Onda mogu da pustim žarite. Moraš. Dobro. Ma nema veze što se on diže. Kumu jebe mater. E, ja rješam ovu kukuruz ovaj iz hale. Tovarim ga u prikolicu. Tovarim ga u prikolicu pa u silos ovaj naš. Što smo kupili. Dobili od fondova. Ja sam radio s njime zapravo. Baš sa ICB-om tako. Četirosedmica ore strale s njim. Gdje pravca, otkad ja znam dole, ovako? A? Pravo što sam ravan uleti. Ma nema šta, svaka čast. Stefane, pozdrav. A evo ide. Guramo neka. Ovo more, super. Je, zaposlen je, ali Andreasa nema trebati. Tako. Dobar je CB, da.
Okej, okay. Problem se je dosta lakše s volanom vrati pravac nego što ste tu bilo. A? Problem se je dosta lakše s volanom vrati pravac nego što ste tu bilo. Je da. Samo kad ne bi imao dead zone. Ok. Croatia. Hrvatska. Balkan. Sve to isto bi izdavati. Uko jebira, da. Aha, koliko MF ima konja. ...240 konja ima. Zašto je August? Tako uvijek. A, zato što je multiplayer, da. Multavo, ali okej, okay, ajde. Pa svakako bi kada otvoriš save ovako u singleplayeru, turi ti August. Ne, pa nije to otvoren, novo otvoren save. Taj save ja već dugo koristim. Aha. Zato što je multiplayer, da. I uvijek kad ovako novo otvorim save, onda bude August. Isprve. Au, gdje je Ivan, on je ovaj... Englez, no... Ovaj, ne Englez, nego kao Poljak. Aj, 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 aj. Nismo ti mi majstere nikakve mape igrali. Nigrali. Mislim ovo. E, Željko, pozdrav. Vas dvojca ste si komši ili? Malte ne, u istoj ulici živite. Al ti šteka ili? Ova. Onako. Jebi ga kako kad. Jebi ga kad strigam onda. A ja još imam... Mi Discord upalje, mi za ovo. Sada ću ja nanesti kukučka. Tebe šteka live. Ne znam kako moraš štekat kad je upaljen onaj display capture. Ne smije uopće štekat. Uvide masovi kako je bišao. 240 kunja s 5 brazi, šta je to ljudi? Nije, to je bilo povorano prije. To sam mislio sijat u neke pizdarije raz bašticu, ono mane isplati se to. To bude išlo isto sve u beton. Budemo nešto gradile tu. Ali se ti sporo okrećeš jebote. Aha. Finoća ovaj mase, nema šta. Tak je onaj što sam imam, mislim manji broj, moje, onaj je bio 77, 18. Ovo je 22. 77, 22. Ali isti iznutra, sve isto. Isto ta S. Ovo je okrenji broj, ubasio. Ha?
A ku te ofreli brojeve ubacili? 22, 18. Što ofreli? Vino kod žondir. Jebi ga. 0,5 pa 0,5, razumiješ. Budem širio kasnije, polako, cindro, evo, što ste mali, evo, čovjeka, evo. Proširit ćemo sve, ne baj se. Možda evo bude polje isto u farmi, vidit ćemo sve. Polako. Pa nemoj sad sve. Ne ovo što mi uremo, ne sad, ali ko zna. Nekad možda bude bilo sve, jel, hvala. A vidio sam da, pa raspravljao sam, raspravljali smo neki dan baš s njime. Ne, on je upravo, njegov je Đuro originalni. Znaš, ne valja one stvari. A majstor stavio svjetlučine i evo te na njega. Rengen napraviš. Ne, ali evo, pozdrav. Ona kockasta svetla i hidroliner sa kockastim svetljima. Pa di to ima, majstre, ej, alo. Zakaš, vi se ne razumete, ti ste glupi koji noć, a on je pa. Tako je. Ali u njegovom kraju nema džure. Ima zmajeva, ali mi nemamo pojma. Hvala. Jeven, čovjeka. Napravi urat i nekad završiš na onom kraju. No, pa završiš. Ne, ja ću na ovom. Ja idem na drugi komand. Aha. Gdje treba dalje. Evo mi imao pravca kad sam promašio. Pa, gdje je ovo? Jebo, to stvarno, da tvoje pluge iznizam. Dobro, ovaj novi je sad plug. Novo sam kupio negdje prije. A okrugla je novija serija, okrugla svetka. I nema hidrolinera sa kockastim svetljima. To ne postoji. Postoji ručni rad doma, glupost. Prepravljene. Posijano isto. Osjetim ja. Šteka. Ma ne, neko skrenio se. Nogi. A, imam šteka. Uj, ovo polje majka, bože. Fino. Ujebem ti mater.
I ja, još jedan promohod uradim i to je to. Sad sam ga sjebao. Sletio s ceste, zabio se u drvo. A ja, svaka čast. Hvala, hvala. A ne, i vamo je sove. Ne štekati, ne valja to. I još 620, ja, to je normalno je. Gdje sam ne gledao pingi, pravo ti kažem. Pa je bi ja pingu ping, gdje je stotka, odličan. Imam dead zone na volanu, sad moram izlazit onda iz strale, mora izlazit, tako da ništa. Mm-hmm. Ovo je veći. John Deere. Case Fendi. John Deere. Prne bok te mazu, ja se nasred puta. Hvala. Ja sam... Samo... Kako se zove? Sad se ne vrem sin. Aj nek idu pizdu malo, kada se ne moram sjeći na skvira. Pa iz tvoje ulice on je, vat. On je na početku tamo. Džundir, znao se. Od mene ćeš uvijek čut samo Džundir. Sinonim za traktor. Tako. E da, sviđa mi se ovoga... Što su stavili ovaj vrag za spavanje. Spavaš koliko hoćeš, ne moraš ono sad premota A dan, na primjer, kužiš. Samo namestiš kad už da se probudiš, što je to? Da. Znam dutru, da. Nigdje doma, ajde. Šta kažeš ti na farme, sad to dobro zrikta, ne? Okej. Hvala. Pa bez veze sam slago. Nisam uopće nikak gledao, ne, kak će biti. Tako, čekaj, trebalo mi možda malo oprat kombaj naš. Čekaj, pokažu ti gdje idu plugovi. Tak.
Au jebote. Ma ne moraš ga sklapat. Aj molim te ti uparkiraj, meni je pink crven. Dobro, može. Aj FPS isto, isto, isto crven. Sve crveno, crven isi. Kod tebe su sve neke vesele boje, a? Aha, jako. Božićne. Isto. Novogodišnja euforija. Jel ima lampica kod vas, šta? Pa ima. Evo, gledao neko narkomansko cvijeće, plavo. Narkomansko? Lavo koji linkim što je. Eto, igle sad tu ti je minimaš uvijek na kraju, na sredini hale, na skraj. Skrajeve je minimaš. Ja da još i opereš ovako. Svaki stroj ja perem. Mora sve biti već zglancano, no... I ono prašine malo i to, mora se... Ali ovaj plug pojeđen. Boga mi popravo. Viš, sve ima svoje... Gdje stoji? Tako i traktori, viš isto. Se parkiraju. Tek se pušta dole. I tako. Daj si masi traktorima, pa dobro su što im fali. Eto tako. To mi nisi pustio da dole jebem ti. Ušćaj to. E tako, a nije sad ljepše gledati sad kad su oni svi tako poredani, poslagani. Nemamo i John Deere prednju hidrauliku rola. Je li strale? Štrale. Uj. Rekao, nije ljepše kad su svi tako slagani. Jest, odlično je. Poredani. Ajmo ubrzat vrijeme. Slijep. Jedno sad imam 30 FPS-a i toliko imam 20. Pčelice rade, dobro. Sve je na mjestu, niko niš nije pokrao, iskro, dobro.
Neću, a ako misliš na Mase Fergusona, imam ga već kupljeno, tako da mi ne treba. Još jedan. E da, mislim da sam mogu napraviti. Kako se sad to postavlja, čekaj da to je. Aha. Kružim. Nemoj zajebava da ne moraš ići. E, tu. Tu, majstore, tako. E, to, super. Šta ko mene ima i gledat u dvori, šta ja imam. Tako. Sad se vino, fino izvana, niš ne vidim. Tako, super. I sad sam se ja sjetio nešto. Ajmo malo dekorirat dvorište. Hehe. Ljepše, jel da? E, ko zna, zna. Opa, malo smeta kuća. Hehe, gledaj koliko je ljepše od mene. Ćemo šustiti jednu ovako. Super, ma odlično je. Kako, evo malo veći. Veći gabarit. Vrlo koliko ljepše odmah izgleda jebote led. E, tu sad stavimo ovako neko drvce. I gono pa da su biš. Ma jedi gubna ti. Ali nema nikako drvce lijepo. Jebi ga. Ima pizda mati. Sad ćeš lijep drvo. Sad ćeš lijepo drvo da su biti. Jako traljavo. Ali da je čvrsto jebi ga. Ali da, da ima čvrsto grana, a nije suvo jebi ga ono. Ne budeš baksu za onaj čupno grana. E tako, ove dvije gljive. Ovako. Strale, kad je pija doma, ona vidi tuđa moja kuća. Carlos, pozdrav. Petar, pozdrav. Jesse, komšo! Dobro je to, super, jel da? Šta kažeš ti na dekoraciju? Odlično. Jel da? I ja mislim da je dobro. I ja mislim. Misliš ili ne znaš? Ja mislim. Misliš, e super ako misliš. Ovako. Ali činim, ne znam. E sad vidi, da ja igram single player, sad bi uzo. Uzo lupam 70-80 i išao tam da slike njiše, znaš kako sam lijep. Lep kadar. O, niko da će to uraditi tako palaći. Da njega stavim, ovako, ko je ukras. Jo.
po, što sam spustio igricu. A? Slučajno sam spustio igricu. Bravo. Da. 78. Jo, je. Oj. Šta kaže suve? Uš kurac, eto šta. Uđe ti govla. Ma ne vrši, mogli kod se. Soja, još ti nije, harvest. Hoćemo sija šta kanule ili nešto? Ne, pa uzu malo da se ma vozi. Ma ne, nagodit ćemo sve u prepicu, to je to. Pa šta se vozat, bude letno jedna, gle. Šta fali? Pa ti si glup, idemo sutra u žetu. Ovaj, žetu, da. Pa šta, pa šta ima pa veze, pa malo da se razradi traktor. Ej jebog ti. Ajde pa ajkimo. A tamo da slikam ili? Ne more, nemam veliku takvu kapiju. Žaj koliko pajki kako ustane jebi. Kak nije umru još. E! Da ništa pajki. Ajde mi vidimo tamo šta kažu me. Ništa. Šta ništa, ready to harvest? Otku za. Ma da šta je, ajmo, gas odmah. A nije. Idem ja po kombajna, ti rokaj s traktorom. Struče prijatelj, moramo. Džabe sam spremio, header. Džabe si krećio. A gdje je prikolca? Ova klasa. Druge nema. Jebem ti paletu. Joj, joj. Aldo sam pogazio povrće. Koga jebe je po povrće opet? Dumneš. To je to. Pa. Veš to ti crveno lišće. Jel da? Pa jebem ti život. Top liner, da. Zdravom igru... Čekaj, da vidimo stvarno. Nemoj srat ready to harvest. Moraš mi to govno kupit. A beri rukama, jebo. A beri ga ti. Pa nije to ogromno sad, nisam ne možeš brati rukama. Kažeš da ti se sviđa farmica, jel? Jes, super je. Jel da? I ja mislim. Jes, hvala mu. Umbrsti kokoza. Jebačka mi je ova sječka, ova tekstura iza, iz kumba, jel? Što izlazi. Jes, hvala mu. Ti znam šta drugo reći, si toga? Da. Jes, hvala Bogu. Pa, opa, opa. Opa. Ovo lišće pucića me na jabuke, jebote.
Strala je nesreća u sreći. Je, hvala Bogu. Mašalim se. Pitate čovjek, jel sutra jašiš? Ko pita? Josip. Jaoj, Bože, uzmi me. Na ovaj strali, strali je počeo jahat. Ova Bože, uzmi me, najsveti dan. Slabo se duri ova sura. Treba na to malo naći. Pa 19 mi je bolje. A ono, podjednako su ovo. Pa imamo modova i svega. Gdje vidjaj koliko je cijena su ovo. Dok se snađe. Op, op. To je vin, opa. 1054 najveća cena. Zapravo najveća cena, najveća cena je 1330. Ujebano da. Al pada, tako da bolj. Odmah sad usprda. Ili da to turiš prosilo se da čekaš u bolj. No mislim se da je cilj bolj. Pa dobro. Ima neki pizdari ovaj John Deere kabine da je u nas. Pa igramo jedno i drugo isto. I 19 i 22 jednako igramo. Biće, biće su endare. Samo neke bude. Voliš ti strale gledat snijega kroz prozor? Da. Ne. Kako to? Kako to da ne voliš? Pita Ivana, možda on voli. Ja se plašim da ovo nije neka zajebancija, pa zato sam rekao da. Pa je, voliš gledat snijega kroz pada kroz prozor? A snijeg ja volim da gledam kroz prozor ovako kad treba s lopatom. Znači voliš gledati snijeg kroz prozor? A ti počinje da smiješ. A ko se smije? A je bogati. O Bože sveti. Što ti čuda, ne? Lijepo te pitan, voliš gledati kad pada snijeg kroz prozor? Kao, volim, kao. Pa voliš ili ne voliš, je šta, kakva sad tu polemika? Volim, ne volim. Voliš, ne voliš? Gledaš kroz prozor, dok pada. Do i kad pada, ovako nema baš odliče da pada, to pada. A uvijek je gore. Kak ne znaš tu foru?
A? Ne znam. Pa kad te neko pita, možeš gledat snijega kroz prozor. Snijega, snijega, kužiš? Jel kužiš? Nema da ne kužiš. Jebi se čuš. Jesi skužio foru? Da, jebi se čuš. Mozak, mozak, malo treba uključit. Što moraš paziti na sve? Motor, mijenjač, kvačilo, sve. Uši, možda. Mislim, čovjek objašnjava što mora paziti kad kupuje traktor. A ti tako vulgaran, sramota. Uši bok se nađe. Možda. Na Uberlov. Ma daj spar. Štrale. Ti si trebao sebi dati ime Štrale. Ma ne. Ja da li bi pozdrav. Ja opet nisam ime promijenio i jebem se usta. Znaš šta ne mogu pušiti. Fara 1300 imam zamka. Strale malo drkati po imovi. Je li strale? Da. Ti malo drkati po imovi, ja? Ne. Šta joj ćeš? Ništa. Ako ti se ne da ništa radu, ne da ti se ovaj stajat. Ma ne. Pluga, eto majstore, ori za mene, nije problem. Ma ne to. Ne to. Pogotovo torpedu pomoš. To tamo treba uvijek nad vode. Ko znam ne pada snijeg. Evo, nisam ni gledao. Ma dovolj će svuda pede, malo mi imam. Ovo priče kada povorim do kraja. Džubrotina.
Ne, pa sad ću ja strali, daš ti, ja ću, dobro ti kažeš, ti ja ću lopatu i ajmo to prekopat sve, šta sad ja prlja traktora i pluga. Pa jebote, zašto je on tu, opa. E, Marijane. Ma kakvi firmini, to su moji psi. Nema firma ni... Nikakve životinje. Nikakve životinje osim nas, tamo. Šta kažeš ti? I kuće to ni mače tamo. Daš. Gdje roka ovaj vatre bu? Ko te roko? Opa, strale, tebe stalno je ko roko? Mislim ono... Drevko, pozdrav! Jej, moje ferije, ja. Oh, koji idioti. Haha. Ako on što stvarno ima specijalce, kraj se. Koliko ima? 7, skoro 8 tona. Dosta posran. A bilo je, ja ću od mene. Šalim se. Oj, tako, tako i familija, gledajte. Ma kakva rana, rano jebati. Kakva vlaga, ma ništa, samo rovka je. Bitno da se skine. Draga, hvala. Trudimo se nekako. Ko vam što rekao, kraljevi ste ne drnu da ju trafimo. Pogledaj. Jo, to mi moraš pričat. Tu budalašti da to moram čut obavezno. Ujemo mi dosta s ove strane. Jevi, će biti u dve ture. Ma ne, rekao ima dosta i za skidat još. Još dva ovakva polja. Veće još.
Nerdevika, šta kad komušo nema mali strojev? Ne znam ja konvertat mape. Ajde, ajde konč, ovako noć. Ali dođi mi idući tjedan, nemoj zaboraviti da ne dođeš. Znaš šta moramo, rekao sam ti. Već sam se vam vidio sam. Na bez kabine, ružan mi je. Vamo ko nema više nekako. Kako da bi nekak bolja soja? Više na curnu, sad za 40% već. Ok, komušo, može. A znaš koliko inače snijemo? Sad vremena najduže, dva najduže, maksimalno. Dobro draga, ako ti se sviđa, eto, prati slobodno. Najčešće skinam modu. Hvala su novinki. To samo za modu ispitu. A? Sam za modu ispitu. Hvala su novinki, ja sam za modu, ja. A što sam za modu ispitu? A ne, ispitu, ja ću. Oh, yes. Pa bude na ovom komadu dosta svoje. On dobro, neke bude. Već sad imam pola bunkera. Opet zbato. Pa daj, brate! Daj prekin! Nećemo dijeliti modu. Mate, sam modoj, modoj. Jebali vas modoj.
Koliko sad vremena na streamu, možda? Ne, ne, nisam u firmi, ne. Ma more, na 100k ide janje. Budem u hudu, da. A sad 10k, to sam malo je skupo jebila. Česti, a stojiš tamo. Mm-hmm. Ajde, pripremi se skoro. Kresni ga, nek se zagrije. Ajde, uđi. Umba. Zaleci. Je, tu je strava, evo. Čestitati čovjek, badnjak. Znam. Odgovorio sam. Da stavim ja ovdje ili... Ne, ne, u hodu. O šta bre, čekaj. Umem ja. Ne, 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 ne. Aj, sam po gasu ideš uz kumaj, nemoj srati jebota. Čekaj, tempo matama mislim, prvi da. 10 na sat. Kako to strale, onako. Filozofski kaže, treba da slaviš, tako je. Sad si me sjetni na Šovića. Tako i treba. Evo, komponent izdavljaj sam štrak. A? Neće da ti znam. Ajde no, odi jebote, gledaj pun sam, ajde. Dok se brate u komponent izdavljaj štrak. Pa odi pun sam jebote no. A dođi vamo pa kipa. Gle budale. Pa odi vamo pun sam no. Dođi vamo pa kipa. Gle konja. Pa traktor mora ići kombajn, a ne kombajn traktoru jebote. Nekom, pozdrav. Ja, Ivane, pozdrav i tebi. Ljubim ti život. E, zašto ne razumijem to rad?
Ajde sad. Kreni. Ne. Ajde lagano, no, hej. To. Sviđa. Sviđa kako ide. Tako, majstore, sviđa. Za čas. Nema stajanja. Ako se to radi. Pobalan sam zastavim. Tako je. Ma, super, svaka čast. Dobre. Sad opet ista. Ne moraš, pun, prazan sam ja. Aaa, pa tako reci ti je. Ne moraš sad. Samo da se ispraznim to, dovideš tako i... Tjeraš dalje. Sad se polja. To. Sad mu kažu foto shooting, eto ti roka. Ma ne, prijatelj, namislim se ovako potrebno će i drbi. Tamo je, ne? Strale vam voli gledat snijega kroz prozor, pa nemojte ga zajebavati. Ne. Šta ne? Ne gledam ništa. Ma nemoj, s rekao da gledaš snijega kroz prozor. Ti si izjavio da voliš gledat snijega kroz prozor. Pijan si, ti ne znaš. Ma ne. Da, ne znam ko je rekao da voli gledat snijega kroz prozor. Ništa nisam rekao. On voli gledat snijega kroz prozor. Ništa nisam rekao. Ma nemoj. Lahe djumre. Ajde, priznaj. Nemoj lagat narod. Ništa nisam rekao. Pa ne, ti si rekao ima na streamu sve. Po Riku sam... Moram ja to isjeći streama i onako staviti. Kad mi uđu neko na kanal pa da kaže. Ne možeš gledati streamu kroz prozor. Po to! A da je zajebancija je. I dalje do toga i sam rekao. Ma ne treba. Da sad se boji priznat se. Stidi se, no, sramota. A dobra, razumijem ga, manje. Mladost, ludost, šta ćete? Ja, boga mi imamo dobro cugurje. Evo nisi jedini Strale i Dragan voli gledat snijega kroz prozor. Ne volim ništa. Nisi jedini. Hvala na već ufta. Ćao, bravo. S
svaka čast. Nek si njega. Nijek si ti Roki, nijek! Neće tebi niko govorit. Hvala bome. Ha? Hvala bome. Tako je Roki, nijek si ti njega uredio. Dobro došao, Žbljoš. Drugom imamo ovamo stvarno više jebote. Ovamo ima bunker i pun. I više od bunkera i pun će biti. Tamo jedan bunker koliko bi bilo. Jedan da, pravi bunker. Jedan i po. Tamo je bilo 7 tona, ali koliko si rekao je bilo? Skoro 8 tona. No, jedan bunker. A vamo jedan cijeli bunker i gledaj već punba. Boga mi bi tu mogao isto biti bunker, ja. Te moji štrale, nikad ti neš biti ko vas ove. Znaš ti to. Mm-hmm. Tebe neće kombat bez kombanija. Gio, ej, ne znam, možda bude bilo na 5000. Povodom jubileja. Još ona dva komaga na zemskom igra, majko bože.
Koga mi mogao biti pun punker, ne? Jesi tu? Tu sam. Si živ? Kao? Šta kalaš? A, kao? Ja tebe razumijem da kalaš. Kala drva čovjek jeba. Dobro, hvala Bogu. Jevo, kakva gudna dobra. Sam 25%. Dođi mi je... Piće preko 80. Sad već ima 80. Ne boj se, dobili su oni svi jest. Niko nije ono što zakinu. Radnika koji jebe. A? A radnika koji jebe, a? Ma ljeda. Jao, štrav! O, djubre, jedno glega, sad je došao. Jao, jao! Jedni gom. Zup. Sad nam ne treba. Hvala, srećno badnje već. Hvala, prijatelj. O, tebe, John. Šta si? Kako je vas zove? Da. Ko je to vam? A? Francusko. Ja, ko je vam? A, Francusko. Na ono mojem. Ja, sam nisim da je to na tom prosta. Pa, kad si ti ljubro otvorio prvi, pa onda idem kod tebe, ćemo nastaviti. Tad... E, mi posto to je safe. Ha? Mi posto to je safe. Oću. Ajde tu znisma. Ali sam. Nis posto na brovki. Kad je, brate? Kad? Ha? Kad nis odnesa da brovki je poslo na kartu spravio. Kako da brovki? A, no, Dubravke. Dubravke. Boga mi 89%, e. Dva bunkera skoro tu. E, ti, Ljubre, si sutra tu ili nisi? Ne znam, Toni, ne znam, neću ti obećati, ja ću smo da ješ glupo. Dobro, Ljubre, ja sam mislim da će doći, pa da igramo oko tebe. Ujebo, te neću ni sad u prikolicu. Deva. Luga mi ne isto ne. Pa je furaj doma. Silos to vozi. Što ti je, šta mumljaš, jes dobro? Nije šlagiran, jel čovjek. Sad negdje uće prasetin i već... Da se ne smije jesti ništa. A? Da, dobro, sutra te. Ribu, ribu jede. Jede. Pitanje je da li jede ribu. Zatušao se sa kosti. Jede go. Jede go. Druže, ovo je crknut će od gladnje. Kakav ponoć da uđem u frižder. No mi ja ribu, ali ne idem se. Pa kak ti, koji ti Božić čekaš? Oba. Bože, gdje si ti? Ma modern čovjek, nema šta, vidi se. Multipraktik. Multipraktik. Boga mi multipraktik. Jeeet. Daj ga, daj ga, ajde sad. Sramo, da vidi na kuću, sramo kipu. On.
On. On... Boga mu je ispraznao, nije svijetio. Ekipa pored. Neki, pa dobre. Super je to, samo malo. Onda Rickard spavamo, ako mi je dobro. Oooo, koliko imamo s ove? 9 tovne. Logo. Za sad. 22 tovne, super. Kukuruza za 13, kanole 12. Svaka. Hvala, a? Pa mogao si od napred jeboga ti. Kuda sad? Pa ovako gle. Tu ga namotaš. No. Jeboga. Moram to malo proširit. Prebusko je. Ne se igraj. Dobar. Ajde farming. Trebao si malo više navest. Dobro, ajde provičeš. Ajde gaz. Očni. Ajde ja. Stani, ja ću. On zgazi me jebote čovjek. To je tako, žicu probiti novu, sad ja izbetonirao, stavio žicu i sad ti to razvago. To je tako. Ne. Evo vidi. Ajmo zbog prikolicu. Ma, terujem u rikvert. Ne, kudu ideš u rikvert, sve pa vama trebaš iskipati iz kombajna. Pa u kombajnu još ima. Jeroj. Ma pobi nas čovjek, jebate sve. Ništa, onda stavimo danas tu sa streamom. Možda ćemo igrat mi ovak još, ali streamat više nećemo. I... Za danas. Sutra ćemo ponovo streamat. 19.22, koji je uvijek... Jebala je spola tvoja ograda. Bože čovjek. Sutra 19.22 se igra, tako da... veliki pozdrav svima, vidimo se i lako noć. Andreja Šupkina.